Srednjoročni plan opštine Šid donosi se za period od 2023. do 2025. godine i u njemu su izlistani svi projekti, odnosno mere i aktivnosti koje ćemo realizovati u tom periodu. Takođe, znači, on predstavlja i obavezu opštine Šid i mi smo, dakle, tu naveli sve one projekte i sve troškove koji su neophodni za njihovu realizaciju. Takođe, to predstavlja i jednu vrstu upravljačkog akta lokalne samouprave u smislu da je tačno navedena odgovornost institucija za realizaciju pojedinih mera i aktivnosti. Tačno je navedeno ko šta kada treba da uradi da bi se postigli određeni ciljevi. Mi smo ovaj plan uradili u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Izlistali smo tri opšta cilja koja su nam najvažnija, a koja se odnose na komunalnu infrastrukturu, ekonomski razvoj i društveni razvoj. U okviru tih opštih ciljeva mi smo naveli još 11 posebnih ciljeva koji se odnose i na unapređenje komunalne infrastrukture i na ekonomski razvoj i unapređenje zdravstva, sportsko-rekreativnih kapaciteta, kulture i tako dalje. Dakle, naveli smo u okviru svakog projekta koja institucija je odgovorna, koja sredstva su nam potrebna, koji je period sprovođenja za svaku od tih aktivnosti i kako smo mi to povezali sa našim planom budžeta, odnosno srednjoročnim planom rashoda. Sad nam preostaje samo da se tog plana pridržavamo i da nam koristi u radu. Ono što bi za naše gledalce bilo interesantno, da kažete nešto konkretno, kao što ste recimo napomenuli rekonstrukciju kuće, porodične kuće Save Šumanovića. Tako je, da, mi smo ovde naveli jako puno projekata koje smatramo prioritetom u narednom trogodišnjem periodu. Neki od tih prioriteta jesu, dakle, opremanje industrijske zone Adaševci sa kompletnom infrastrukturom koja to podrazumeva. I naveli smo, recimo, kada je reč o društvenom razvoju, odnosno unapređenju kulturnih aktivnosti, restauraciju spomen kuće Save Šumanovića za čega smo se zapravo obratili Ministarstvu kulture. Takođe, mi smo naveli tu da ukoliko ne budemo dobili sredstvo po konkursu u ovoj godini, mi ćemo se obratiti i naredne godine, iste situacije sa nekim drugim projektima koje smatramo prioritetima, a za koje smo naveli da ćemo ili samostalno obezbediti sredstva ili da ćemo sredstva tražiti od drugih nivoa vlasti.